Vrnjačka Banja će u ponedeljak i utorak biti domaćin futsal reprezentacijama do 19 godina Španije i Srbije. Hala sportova ima odlične uslove za odigravanje ovakvih utakmica, te se selektor Vladimir Jovanović nije dvoumio prilikom odabira mesta gde će naši reprezentativci odmeriti snage sa dvostrukim šampionom Evrope. U pitanju su dve utakmice do 19 godina. Reprezentacija Srbije u futsalu sastaće se sa reprezentacijom Španije, koja je dvostruki šampion Evrope. Mislim da je ovo jedinstvena prilika da mi kao Vrnjčani i sportski grad pokažemo koliko volimo ovaj sport i jedinstvena prilika da se okupimo i pozdravimo ove dečake koji će 21. odigrati prvu utakmicu od 18 časova protiv reprezentacije Španije. Druga utakmica će biti odmah sutra dan 22. februara od 17 časova. Utakmica je i prilika da reprezentativci Srbije provere spremnost i uigranost pred kvalifikacije za prvenstvo Evrope koje će u septembru biti održano u Poreču u Hrvatskoj. Da kažemo da je naša reprezentacija u grupi sa Ukrajinom, sa Rumunijom i sa Crnom Gorom, gde će samo pobednik biti učesnik tog evropskog prvenstva. Tako da evo ovim putem pozivam sve ljubitelje sporta, sve Vrnjčane, sve ljude koji žele da podrže Srbiju i reprezentaciju Srbije u futsalu, da se pojave i da daju podršku mladim momcima jer su oni to stvarno zaslužili. Da podsjetimo, utakmica Srbija-Španija na programu je u ponedeljak 20. februara u 18 časova, revanš 21. u 17. u hali sportova Vrnjačka Banja.